odlučio se Rudović ne na šut već na pas. Pogledajte Novović, pa Anđelo Rudović pronašao je Vuljaja i iz koljena zaista izuzetno efektan gol. Pogledajte, iz koljena dalji ugao 1-0. Kristijan Vuljaj. Na pas Anđela Rudovića. 1-0 za ekipu Dečića. Vuljaj koji je postigao gol protiv Zete u prvom kolu. I ovo je bio drugi gol ove sezone za ofanzivca Dečića. Dečić vodi 1-0.